I dobrodošli u još jedan klip. Ja sam Proaki Gamer i danas ćemo igrati Clash Royale. Odigrat ćemo par clan battlova i jedan običan battle. Evo, ovo su neke od mojih dekova. Imam ovdje pusheru, malo promijenjenu. Imam ovdje uglavnom dek za trogovanje i ovaj dek koji koristim. Evo, sad ću da napišem poz za JT. Veliki pozdrav za SGZ, njegov kanal je u opisu klipa. Evo, ući ćemo u njegov clan battle. Inače, njegov kanal se zove Akigadaki Games. Evo, on odmah rašuje. Okej. To, ja ću ovdje sada bacim mega miniona. On će odmah da baci obične minione. Evo, ovaj jedan tower mu je rip. Mi se da sada baš dobro držimo. Tu ćemo baciti Goblin Gang. Inače, izvinjamo se zato što dugo nije bilo klipova. Jednostavno nisam imao ni motivaciju, ni ništa. Zato nije ni bilo klipova. Ovo je bio S-Game. Well played. I nije baš, ali nema veze. Da requestam. Neću ništa da requestam. Tu, evo ga posle. Super guzati zeka. Nije što on ima od karate. Dobro, ništa posebno. Ovdje smo staviti jednog mega miniona. Ne. Zašto on toliko voli da raša? On misli da mi i dalje radimo onaj challenge koji smo malo radili. Enuba. Inače ne SGZ nego ovaj lik. Na šta je bacio Zep? Dobro, i ovo baš nije bio neki profesionalan potez. Eto. Sada će Goblin Barrel tu da može čak i reši stvar. Neće, naravno. Šaljemo tu jednog minera. Nećemo da ga klonujemo. Čak i ako to radim. Oh no! Tu ide mega minion brzo. To stavi knajte, to bravo. Ovo smo baš dobro odigrali. Nema šta. Tower is down. Mega minion nije ni jedan hitovo tower. Idemo Zep, to jest Zep od Elektrovizarda. Ne. Op. Klon. Ovo sam loš uradio. Mada dobro, nismo ne trebali da trošimo klon, ali nema veze. Ne, nije ovo trebalo da radi, ali nema veze. Inače, da. Onda što me mnogo nervira kod super guzatog zeke, to jest kod ovog lika sa kojim sam sad u battleu, jeste to što stalno i bukvalno bez prestanka baca skeleton army za napad. I 100 puta mu kažemo ništa. Ne. To. Da. Bacio je peku. Dobro, idemo ovdje Zep od Elektroviza. Da li tu sada da stavim i Royal Gianta? Da, stavit ću i Royal Gianta. Oh my god! Šta je ovo sada bilo? What? Da li se vama čini da je Sparky pukao 2 put? Meni da. Eto, nice. Ne, ovdje sada nema razloga ni za klonom, ni za bilo čim. Idemo sad bez veze klon i to je to. Nice win, well played, thanks. Evo, odigrat ćemo još jedan običan battle, sad ću da mu napišem. Pošto smo se mi već dogovorili pre snimanja. Sada igram običan
Samo da vidim da li će nešto da napiše. Oni misle friendly, ali ne. Idemo jedan battle. Lik level 8, daj mi za good luck. Liku bukvalno jedan trofej fali za arenu 9 ili već je arena 9 pa izgubi jednu partiju pa... Ali uglavnom, po nekom pravilu fali mu još jedan trofej za arenu 9. Tu ću staviti mega miniona. Sljedeći mi je Elektroviz. Idem tu Zep. Na pravo mesto. Ok. Sada će da zepuje Sparkija ovaj Elektrovizard. I tako će da ga uništi. Nice. Sada ću da bacim tu minera. Ne, potrošio sam klon. Nuba. Htio sam da klonuje minera. Ali sam klon bacio prerano. Executioner na jednog skeletona, je. Ne, nećemo sada ništa baciti. Idemo jednog mega miniona. Zep level 10. Idem sa minerom. Miner neće uzeti ni jedan hit na taveru. Hoće. O, pa dobro, solidan damage. Sada čekam ovdje da zepujem arčerku. Executioner. Ne, kako me nervira ovaj Sparky. Spamer Sparky. Sparky spamer, kako god. Zep, to, nice. Uspjeli smo da uništimo Sparkija. Moj životni cilj, da uništim Sparkija. Je. Ok, idemo sad ovdje klon. Neće mnogo da nam pomogne. U ovoj situaciji nam je možda čak malo i pomogao, nije. Ali svejedno, mislim da ću ja da pobedim ovaj battle. Nadam se da će mega minion sad ovdje nešto da mu uradi. What? Zep level 10 ništa ne može da uradi arčericama level 8. OMG. Idem tu Goblin Gang. Zep. Nice. To nice. Uništili smo Sparkija. Makar neka bude i džab. Samo da ne izgubim trofeje. Idemo tu jednog mega miniona. Elektroviz. Inače ovdje sam sad napravio kratku pauzu u klipu. Ne, mora da se branim. Stavljam sve što imam. Zep. Random. Ne! Ok, nice. Barem je bitka bila džav. Tako da. Nema veze. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se nakon sljedećim i do tada svima jedan veliki poj.